male stvari. Zdravo živo. Danas ćemo razgovarati o zdravom razumu, ali i o tome zašto nismo srećni, šta nam to smeta da budemo zadovoljni u životu i možda šta smo to pogrešno shvatili, šta se to promenilo u svetu oko nas, zbog čega mi više ne možemo da živimo možda po nekim pravilima koja su ranije važila i kakva su to danas pravila koja važe. Uostalom, bit će tako mnogo zanimljivih tema, jer kad budete videli ko su moji gosti, sve će vam biti jasno. Najprije da krenemo od doktora Mome Jakovljevića, čuvenog hirurga i lekara košarkaša Partizana i sudskog veštaka. Momo, dobrodošao. Hvala na pozivu. Hvala što si u svom gustom rasporedu. Inače, zaboravila sam da kažem legendarni maneken. Što je prošlo, to da ne opterećujemo je mlada. Iz bivše Jugoslavije, kažem ja, jedan, sad malo pre kad se pripremno rekao, jedan od najboljih frajera u bivšoj Jugoslaviji uz Zdravka Čolića i Miću Orlović. Dobro, Mić je bio stariji od vas. Jeste, dosta stariji. 10-15 godina. Jeste. Tako da sviđaju mi se tvoji stavovi i drago mi je da ćeš danas biti sa nama. A tu je i Stefan Radović, sistemski i porodični terapeut i konstelator, inače pravnik po obrazovanju, autor programa Vidim te i pisac dveju zanimljivih knjiga. Ova najnovija se zove Emocionalna gravitacija. Pa ćemo da vidimo kako ćemo mi to da emocionalno izbalansiramo, da nas ne povuče, da ne tresnemo o pod. Dobrodošao, Stefane. Dobrima došao. Dobrima došao, sviđa mi se taj odgovor. Danas smo se nešto svi ucrnili, ali bit ćemo veseli, obećavam. Momo, šta je to sad iz tvog ugla ovako lekara, sportskog lekara, hirurga, oca troje dece, muža, šta je danas zdrav razum? Jesmo li mi svi malo skrenuli s uma ili je to samo takvo vreme? Pa nismo. Teška tema i može se priča dugo i da se piše o tome. Sve zavisi od vaspitanja i zavisi od ciljeva životnih. Znaš, svi roditelji kad su deca male, da uči školu, da završi, da studiraš, da to budeš, tako dalje. Sad tu, ajde prvo to da objasnim. Mnogi roditelji koji su pravnici ili doktori, svi da dete bude to što su oni, to je po meni glupost. Konkretno kod mene, evo, sin je došao i kaže ja bi studirao elektrotehniku ili ti imaš nešto protiv, ga pitam, a kad sam ja tebi rekao da studiraš medicinu? Pa kaže, možda potrebno misliš, rekao, baš sam srećan što želiš tako da budeš, tako dalje. Znači ja sam tu pokazao da deca odlučuju o svom životu i tako dalje. Iako se ti imao sve moguće, što se kažu, konekcije u tom medicinskom svetu. Zavisi od roditelja, mogu roditelji da upropaste, nije danas teško biti roditelj, da upropaste decu sa svojim pričama, kako je nekad bilo, babe i dede i kako je drugo vreme onda bilo, druga tehnologija u sistemu, sad to možda mladima smešno, u vreme komunizma bilo je samo RTS 1 i 2 i ono što ti kažu roditelji, što ti kažu škole na fakultetu, to je bilo tako, nikih drugih informacija nisi imao. Sada je daleko otišla tehnologija preko i društvenih mreža, mislim sve je dostupno, YouTube, sajtovi i tako dalje. Internet. I to malo opterećuje decu, malo lutaju, primaju informacije sa svih strana, u novinama pima i svega i svačega i gluposti, tako da nije lako mladima sada. Da, pa nije im lako, ali nije lako ni nama roditeljima. Međutim, upravo je to polje delovanja Stefana Radovića, koji, iako je mlad čovek, ima veliko životno iskustvo, nažalost i traumatično. Pričali smo u podcastu sada i ovde o tome šta te navelo u stvari da se posvetiš porodičnim konstelacijama, ali ajde, ta tvoja priča sa svojim ocem i sa svim tim što si ti prošao je jedna tema, a htjela bih da se za početak nadovežeš upravo na to koliko je danas teško roditeljima i njihovoj deci da se uopšte snađu u savremenom društvu. Mislim da je, kad gledamo ovako, roditeljima uvek bilo teško. I vašim roditeljima sa vama i našim sa nama. Mislim, vremena se uvek menjaju, ništa nije konstantno, sve se non stop menja. Negde prelepu stvar koju sam sada čuo jeste baš to. Negde sam u većini slučajeva, nažalost, nije tako kao kod gospodina, je zbog toga što ja sam recimo nalazio u svojoj praksi gde je cijela porodica, svi su doktori, ali dete se odluči da recimo za umetnost. I ne naiđe na tu podršku, ne naiđe na to sve, kao da izdaje lojalnost porodice.
Aha. I onda ono kao porodični sistem i cela ta porodična zajednica se osjeća izdano. U suštini trebaju samo da dozvole tom detetu da odabere svoj pravac. Da. Pa dobro, čak kad dete odabere pravac, kakva su to osjećanja sa kojim se neko suočava? Jer ti ćeš vrlo često vidjeti da neko ode različitim putem od onoga što mu je porodica odredila, ali se i dalje i uspe u tome i ponovo se osjeća kao varalica. Zato što na neki nesvesni način osjećamo da izdajemo lojalnost. Jer to je ta porodična lojalnost koja postoji unutar porodice. Osjećamo možda, ako nismo podržani od porodice, čak statistički podaci, neka istraživanja su dokazala ako nemamo podršku majke ili podršku oca, da ćemo u jednom periodu života sigurno sebe osuditi na neuspeh ili na neko zdravstveno stanje koje nije baš dobro. Momo, danas se puno toga zna psihološki vezano za vaspitanje što nisi ti znao, kamoli tvoji roditelji, pa nisam ni ja znala, što sam ipak mlađa generacija od tebe, što se danas zna. I kako ti onda sada procenjuješ, kako si se ti odnosio prema svojoj deci, recimo ti imaš i 2 ćerke, koje nijedna od njih nije lekarka, a kako gledaš na to kako su se tvoji prema tebi odnosili? I koliko si ti zapravo iskopirao neke obrasce, a koliko si bio autentičan? Viš kako su mene učili, kako ja učim decu. Pa da. I kako su se odnosili uopšte sa tobom? U vreme tog komunizma, što se njima smešno, imamo mnogo dobrih stvari. Bila disciplina, nije bilo kriminala, znalo se, vaspitanje je bilo na visokom nivou. Ja prema moje deci nisam nosio šta su meni govorili, nego sam posmatrao iz mog ugla sa svojim suprugom, prvo da budu vaspitani, kad uđe neko da... To je najvažnije možda. Jednom je bio 12-13 godina, sedeli smo u dnevnom boravku i gosti, on je prošao, ja kažem, dođe vamo, kaže, dobro večer, ja se zovem, kako se zovem. Od toga sve počinje. Dobar dan, doviđenja, poštovanjem, da razumeš, da pustiš starijeg. To sad delo je malo možda da ja davim, ali vaspitanje pod broj 1 i šta žele deca. Znači, neko želi, što ste vi rekli malo pre, hoće istoriju umetnosti, hoće bude arheologija, kažemo ovdje arheologija na Balkanu, ne može da prođe. Istorija umetnosti isto, nema da radiš tako. Šta je? Jer ipak ne treba gledati materijalno, treba gledati s čim će se baviš, da ćeš to da voliš i šta će posle da bude. Tako da ovo oko fakulteta, porodica te ne podržava. Ja sam bio presrećan kad je sin elektrotehniku, ćerka, arhitekturu, 3. fond. Svaki svoj ako želi. Želiš to želiš, nema posle da kažeš. I svi negde promašimo, svi smo negde u početku, u svakoj, na početku hirurgije, na početku pravnih nauka, na početku je teško. Da li je to za mene, da li ću moći da savladam i tako dalje, ali ako neko ima cilj, mnoga deca imaju, i on će doći do tog cilja i izgurat će to što želi. Da, u stvari ciljevi su nešto na čemu se radi dosta i u coachingu i koji zapravo je veliki problem da postaviš ti dobar cilj, održiv cilj i da istraješ. Je li tako, Stefane? Apsolutno. Koliko si se i ti u svojoj praksi susretao sa problemom da neko nema snage da istraje u nečemu, zato što ne može da vidi možda neki krajnji ishod toga svega? Pa tu je dosta faktora koji utiču na nas. Ceo sistem zapravo utiče na nas u postavljanju tih ciljeva. Mnogi ljudi žele da se disciplinuju, ali jako je teško napraviti disciplinu kad nam se dešavaju neke nepogodne situacije. Pogotovo ako smo odrasli u okruženju koje nije bilo podržavajuće, u porodicama koje nisu bile funkcionalne, mi onda jako teško znamo da se odlučimo i da kod sebe i u svom mozgu to prevalimo da zapravo napravimo i postavimo negde taj cilj. Koliko je lako, mnogo je teško, to je ono što je iz moje prakse što govorim. Zašto? Zato što mnogi od nas učimo neke traume kojih nismo svesni. I onda, pa recimo ako smo imali recimo oca koji je bio bezvoljan i koji nikada nije znao da se pokrene, koji nije održavao kuću, ako je bio, recimo u mom slučaju mogu da kažem baš taj slučaj, sad mi dolazi otac koji je bio toliko bezvoljan i kad su se moji roditelji razveli nije znao ni da raspremi kuću, nije znao ništa, onda negde to na neki način kasnije, sve dok nisam osvestio, to uticalo na mene, ta bezvoljnost, jer mi nekako iz te mi se non stop uplećamo u lojalnosti kada tražimo ljubav od nekog roditelja. U mom slučaju je bilo, trebala mi je ljubav mog oca
I šta ću da uradim? Na nesvesni način ja ću da preuzem neke karakteristike njegove, da li su one funkcionalne ili disfunkcionalne, samo da dobijem tu ljubav. I onda je u tim, recimo, stvarima najvažnije zapravo osvestiti. Kada osvestimo, onda je mnogo lakše zapravo. Ti si u stvari poželao da budeš sličan njemu. Apsolutno, da. A što su nesvesni izbori. Tako je, to sve nesvesno radimo. Nije kao da ti želiš da ti bude, ne znam, loše. A pa kada osvestimo posle da radimo to isto, onda budemo, da, uradili smo identično isto, iako to nismo želeli. Pa da, to je kao ono kada, ne znam, na primjer, majka rodi dete sa 17 godina, pa se posle to isto dogodi njenoj ćerki. Apsolutno. Iako ni jedna ni druga to nisu planirala. Ali recimo, jako smešno je kada majka rodi dete sa 17 godina, kada njeno dete zatrudni, onda ta je majka besna. Zapravo je besna na sebe. Da. Morat ćeš posle da mi objasniš kako u stvari da se razvežemo tih lojalnosti. To je ono što se stručno, pretpostavljam i po Bertu Hellingeru, koji je osnivač sistema porodičnih konstelacija, kao jednog psihoterapeutskog pravca. Mislim, to se zove lojalnost, iako to u stvari nam ne treba. Mi u stvari ne treba da budemo lojalni tome, ali iz podsvesti nas nešto gura i tera. Pričao si, Momo, u jednom intervju o tome kako je tvoj otac u stvari bio jako strog i kako u stvari nijednu fazu uspešno tvog školovanja zapravo nije pohvalio, nego je podrazumevao. Koliko to misliš da je to za tebe bilo teško? Da li je tebi možda nedostajalo više, da kažem, da prepoznaš da on tebe istinski podržava i voli i da te vidi, to što kaže Stefan? To sam posle na tim, po meni, glupim društvenim mrežama dobio čak i kritike, tako ljudi to nisu razumeli. Kontra tome, moj otac je smatrao što i ja smatram. Hoćeš gimnaziju, hoćeš fizičku školu, šta hoćeš, neću da sputam dete, ništa što ja želim, to je drugo. Drugo, svako dete ima limit. Svako misli da njegovo dete može dobije, da vrši fakultet, da doktorira, da dobije Nobelovu nagradu, znate, treba vidjeti koliki je limit, to je u sportu, ovaj može ovoliko, ovaj može ovoliko, koji je kapacitet, to treba da odi roditelj. I da ne forsira nešto što oni žele, nekako oni misle, nego pusti da vidite u praksi kako. To je jedno. Ja sam to rekao kontra onome, dete, ako dobiješ peticu u 5. razredu, kupit ćemo bicikl, ako položiš 8. ideš na Španiju, ako ovo, dobit ćeš auto, dobit ćeš ono, dobit ćeš ćerke, građuju grudi sa 18 godina, ako su išli u srednju školu. Ja sam kontra tome rekao, otac je smatrao da je normalno, ja završim sad, ko što, moram da ga citiram, Uta Nikolić, trener, kao zlatnu medalju, on kaže, to je normalno. On je smatrao sad završio gimnaziju, završio fakultet, pa šta? Šta sad treba da ti kupim kuću, da nešto da ne smatra, to su tek abecede u životu. I čujem rečenice kad sam završio, medicina nema diplomski, nego se položio državni ispit, i on kaže, moja majka pokojna kaže, pa on je krivo, on kaže, pa šta, treba da pokaže u praksi kakav je. Sad iz ovog ugla vidim da je bio potpuno u pravu. Da. Dobro, on je na taj način tebe podsticao. Međutim, savremena psihologija... Ne navikavaš dete na pogrešno. Znaš, ako budeš dobar, dobit ćeš ovo, ako ono. Ako hoćeš da učiš, hoćeš, ako nećeš, nemoj terati. Ne treba nekog terati. Da. Pa dobro, na kraju krajeva ti si izabrao prvo arhitekturu, pa si posle prešao na medicinu. Jeste, da. Vidio sam ko s devojkama, upoznaš se mesec, dva, nekad ide 2-3 godine, pa pogrešiš nekad. Sve u životu, ni u čemu nema prebrzi zaključaka. Upisao sam, išlo mi je dobro crtanje, arhitektura, matematika 1, 2, nije išlo, i onda sam upisao vanredno. Nije tako bilo, da ne davimo sad gledalce, nego sam ja upisao arhitekturu vanredno i onda je moralo da se ide, ako sledeće godine ideš vanredno, ideš u vojsku, prekineš fakultet. I prva Beogradska gimnazija i dan danas je fantastična i daje dobro znanje za fakultete. I mi smo konkurisali, nas trojica, četvorica na medicini i stomatologiji, isto vreme bili primljeni. Ja posle razmišljam, rekao, bolje ovo, nisam znao da ovo i tako dalje. To je bilo kratko lutanje i nisam pogrešio, volim svoj posao, radim i opet bi isto uradio, što kaže Čola, ništa ne bi menjao u svom životu. Da, dobro, onda si morao u školu da ideš u vojsku da ideš kad si završio fakultet, jel? Da. Jer svakako je vojni rok tada bio obavezan i mukotrpan. Ne, onda je za lekare bio takozvani neki soš, tamo se ide nešto 15-20 dana pa se služi u mestu boravka. Odlično, znači ipak, ali dobro, ali zato si imao 7-godišnje obrazovanje, jel? Kao lekar, dok si specijalizaciju. Koliko traje uopšte obrazovanje za lekara? Medicina sad traje 6, u mojoj generaciji je trajala 5, ali je bilo godinu dana da se kruži
da bi položio državni ispit, znači sve završi, ideš mesec dana na hirurgiju, na ginekologiju, na urologiju, mesec dana i onda u domu zdravlja položiš državni ispit. Mislim, meni je to bez veze sve, kad si sve ispolagao predmete i onda dobiješ da si lekar. Onda zavisi na kojoj si klinici takozvano volontiranje. Niko neće, došao si ispod, završio si, sad primaju najbolje studente, što je okej, lep gest, sa 10-kama, 9-kama odmah ih prime. Prime na hirurgiji, 3 meseca te posmatraju ovi stariji, valjaš ili ne valjaš na ginekologiju. Ti sam vidiš da li je to. Lepo je sve na televizoru. I onda treba vremena se proceni da li si za nešto i onda se tako volontira. A u moje vreme je bilo, ja sve kad vičem ne volim to, ali tako moram da pomenem, bilo je radno mesto kad neko ode u penziju ili kad neko umre. Bilo je isto. Da, bio je određeni broj radnih mesta. Ja i nekoliko mojih lekara koji su 2-3 postali profesori, smo po 3,5 godine čekali da dobijemo stalni radni odnos. A to vreme više na posao radili, asistirali pri operacijama i tako dalje. Volontirali? Da. Jeste volontirali ili ste bili? Da, volontirali. Tako je i u sportu, znate, svi misle uzme u košarci, se to znače zna. Ko je čiji limit, ko koliko može i što kaže Željko Obradović, teren je taj, pokaži šta si i ko si, isto u životu. Evo ti ambulanta, evo ti operacijna sala, izvoli posle sve. Da, meni su strašno zanimljive sve te ovako životne priče vezane i za tvoje susrete sa pacijentima i za rad sa sportistima. Ima tu mnogo tema koje ćemo obraditi. Ali Stefane, htjela sam da se vratim na ovu priču da u današnje vreme psihologija upravo forsira roditelje da zapravo podrže svaki dobar rezultat svog deteta i da to ne znači da ko se hvali taj se kvari, kako je bilo recimo u moje vreme i u vreme kada je Moma bio mlađi, nego je upravo to da deci treba biti veći podsticaj i podrška. Kako to komentarišeš? Zašto je to važno? Čuveni Vladeta Jerotić je znao da kaže lakše ćemo da radimo sa detetom i sa odraslom osobom koja kao dete bila podržana pa možda je postala sebična i lakše ću da radim sa njom i lakše ću da je izlečim, nego sa osobom koja nikada nije bila podržavana. Sa njoj trebaju godine i godine da počne da veruje da zaista može. Tako da negde roditelji apsolutno imaju velikog uticaja na nas i kada dobijemo tu podršku od strane roditelja, nekako je ne tražimo sa spolja, kako smo je dobijali u detinjstvu. Ako je nismo dobijali u detinjstvu, onda ćemo je tražiti svuda i u poslu, i u partnerskim odnosima, i u prijateljstvu i sve dok je ne dobijemo, nećemo znati da se zaustavimo. Međutim, glavni problem je što i kad je dobijemo, mi ne umemo da je prepoznamo i uvek u nju sumnjamo, ali hoću sada da te pitam šta je to prava podrška roditelja detetu? Prava podrška roditelja detetu negde sad ja zaista mogu da posmatram iz jednog tog psihološkog aspekta, a i aspekta gledajući recimo mog brata koji ima svoje dete, a to je prepoznavanje i kada pratiš dete. Znači ne namećeš mu, nego mu pratiš, apsolutno ga usmeravaš, kao što je Omar i rekao, apsolutno šta je, da li je ta istorija umetnosti zaista nešto što se isplati raditi u ovoj državi ili ne, ali opet prepoznaješ i savetuješ, ne namećeš. To je negde ono što današnje vrijeme zapravo traži od roditelja. Jer sve ove nove generacije apsolutno su drugačije od nas i našeg odrastanja. Dobro, ti sad imaš 33. 35, da, godina. Ja sam mislila, upoznala sam, ja kad čoveka upoznam u nekim godinama, tako da, Momo, ti za meni dalje imaš 40. Možda si imao i manje kad sam te upoznala. Tu smo mi onda blizu, 33. U svakom slučaju, hoću da kažem da sad, šta je to u stvari videti dete. To je velika tema. Znaš, svako bi rekao, pa jeste, pa kako ga ne vidim, naravno ga vidim tu, živim s njim, mislim, hranim ga, perem ga, kupujemo nove patike i to. Sad, šta u stvari tačno to još može da znači? Prisutnost. To je zaista velika prisutnost. U kom smislu? Mnogi će reći, ali ja sam bila prisutna u svoje dete. Bila sam tu, ali bila sam sve vreme na telefonu dok je dete tražilo pažnju. Fizička prisutnost nije isto kao i prava prisutnost, odnosno i emocionalna i podrška i saosećanje i empatija i sve to. I onda mnogi ljudi kada odrastu, pogotovo ljudi koji mi dolaze na seanse, mnogi će reći majka je bila prisutna ili otac je bio prisutan, ali emocionalno nedostupan i neprisutan. I onda se to zaista odražava na naš život. Meni je drago zato što sve više i više smo u ovoj novoj eri, da kažemo ovako, i
sa savremenom tehnologijom smo sve bliže i bliže osvešćivanju nekih stvari, ali sada shvatamo i kao roditelji i kao deca koliko je zapravo to roditeljstvo i taj odnos roditelj i dete mnogo važan. Jeste. Momo, ti si bio celog života jako zauzet i kao hirurg i stalno si putovao sa Partizanom i nekako od oca se nije toliko očekivalo koliko se danas očekuje. Danas se nekako u savremenoj psihologiji i od oca i od majke, kad kažem nije očekivalo se da ono bezbedi deci, ali ne i da bude tu sa njima i da se toliko sa njima igra i da im se toliko posvećuje, koliko je to danas se uočilo kao potrebno. I kad se ti sad osvrneš na svoje ćerke i na svog sina, je li to bilo razlike kako si pristupao ženskoj i muškoj deci? Da li si nekad imao osjećaj da si možda propustio neke njihove životne faze? Ne, ja imam svoju filozofiju koju se mnogima možda neće dopasti. Treba osluškivati i vidjeti prvo 3 dece, da li 5 dece ili 1 dete, koji je limit deteta. Ne treba terati nešto što si malo prepričao. Svi smo lekari da budeš ti, da to ne interesuje. Sad ajde, da li, zbog čega je popusti, zbog čega ne ošao svojim putem, to sad ja ne mogu da ulazim u tuđe porodice. Šta traže mladi, u kojem dobu? Primjer, i moji su probali da hoće patike Nike koje koštuju 30.000, ja kažem imamo, ne može, zašto nosiš, po čega da nosiš? U čemu razlika, boje trčeš? Pa evo, toliko, je limit. I meni je sin rekao jednu divnu stvar, ja od dece učim, koji sad ima 30 godina, koji je zašao to tehniku, doktorirao u Parizu, kaže, hvala ti kad sam bio u 1. 2. gimnazije, ja ti tražim pare da ide s devojčicom na sok. Ja pitam koliko je sok, on kaže 250, seća se ko danas, 250 dinara na doručak. Ja mu dam 500. Ja kažem, evo ti 1000. Može još jedan da uzmeš. A znaš šta mi je rekao posle 15 godina? Hvala ti što mi nisi dao 4-5 hiljada, ja bi možda se mangupirao pa naručio viski. Hvala ti što mi nisi od te patike od 30, zašto ti uzem patike od 30.000? Znate ono što deca vole. Znači, moj moto je da se deci, zato ja radim na sve strane, jer te velika odgovornost 3 dece dok ne porastu, dok ne uz svoji ljudi, radim na 3-4 mesta umjesto da uživam, da idem negde na pecanje, da putujem. Da im se obezbedi ono osrednje, ne da besne sad ove firmirane jakne, šta će se? Upropastiš dete, tako upropašćuju deca. A mislim, njemu to pripada. Šta se dešava kad ti detetu od 18 godina daš da vozi BMW ili Porsche? Otkinuo si ga od generacije. On smatra da tomu pripada, on luduje, on ide s devojkama, on ide noći i generacija njegova pobegne. Sve to. Znači, upropastiš dete što mu daješ što previše i što mu kupuješ firmne stvari i omogućiš nešto da bi se trkao. Mnogi roditelji su iskompleksirani pa preko dece dokazuju svoju moć, što je jako pogrešno. Toliko upropašćene dece ima od roditelja, to strašno. Znači, moje je bio da imaju frižideru da nije prazan, da je toplo u stanu, da im šta im treba od garderobe da ne besne, da imaju hranu. Znate, ono ko u nekom osrednjem hotelu. A njihovo je, ono smo pričali malo prije, želiš to ili ne želiš. Ako ne želiš, idi na drugo mesto, idi dalje. Vrlo prosto. Da, u današnje vreme se smatra u stvari savremena psihologija, ono kad si malo pre rekao, da zapravo detetu ne treba lomiti ličnost. Dakle, kad kažeš da vidiš dete i da ga prepoznaš i što i mama kaže, da prepoznaš i njegova ograničenja, ali i njegove talente i njegove moguće domete. Ali ono što je jako važno, što savremeni psiholozi savjetuju, to je da ne lomiš detetu ličnost. Menjaj mu ponašanje. U redu je da određenim merama, kaznama ili nagradama ti koriguješ njegovo ponašanje. Ali je važno da od njega ne pokušavaš da napraviš ono što on nije. Kao što mnogi roditelji, pretpostavljam, radiš sa sportistima, hoće pošto poto od deteta koja nema dovoljno talenta ili jednostavno ne želi više da igra košarku. Oni žele pošto poto da od njega naprave košarkaša. Sad si čačnula temu koju sam ja radio sa vrhunskim trenerima, da ih ne nabrajamo, od Ace Nikolića, Želevića i sa Željkom, koji je najbolji trener po meni. Željko Obradović. U Evropi i među najboljim u svetu. To onda kaže, oti roditelji, znate, ono dođu kao moje dete igralo u juniorima, nisi isto juniorima i seniorima i nije isto igrati u Evropi, igrati ne znam po Srbiji. On kaže, ajde izvoli na teren, teren će da pokaže sve. A evo ti lopta i tebi dalje, nastavi, vidiš, modeš, nadaš. Svi misle da mogu da budu NBA igrači, svi su, ne svi, ali mnogi roditelji precene svoje dete i ide u koledž u Ameriku, umjesto ovdje da se škole. I tu baš u košarci je mnogo lutanja od pojedinih ambicioznih roditelja. Ima i normalnih, polako. Ne možeš ti da voziš BMW ili Porsche, a tek si uzao vozačku dozvolu. Ne možeš ti da igraš protiv, ne znam, NBA igrača, tek si
igra u nekom malom mestu. Mora u svemu vreme da prođe. I zato je to što sad se vraćam, što je moj otac govorio. Završio medicinu. Pa šta? Sad treba se dokažeš. Da, ali i to stalno podizanje lestvice, to je Nije isto... to podcenjivanje bilo, nego rekao, tu smatraš da je normalno. Teo si to, uradio si. Tako je, da. Dobro, to je tada, očevi su bili strašno strogi. Ne, i realni, moj otac je bio realni. Realni, da. Izabro si to, hoćeš, nećeš. A opet, s druge strane, ja kad to sad posmatram, meni to zvuči dosta surovo kao neko podrazumevanje stvari koje su u stvari uspesi, znaš. Jer danas se dosta govori o tome kako je jako važno da uvidimo i sve svoje uspehe, a ne samo da ih podrazumevamo. Jer ako nam se sve podrazumeva, pa i ako od sebe podrazumevamo da moramo biti sve, da moramo postati sve, da moramo učiniti sve, da moramo imati sve, onda nam izmiče osjećaj zahvalnosti i izmiče nam jedan osjećaj ispunjenosti životom. E sad, dobro, to je sad neki drugi nivo sagledavanja, ali Stefan Radović se upravo time i bavi. Da li si se ti susretao sa klijentima čije su roditelji imali bolesne ambicije, kako se to danas kaže, od njih i koji su zapravo osetili da su promašili u svom životu? Da nisu uspeli u tome u čemu su toliko goreli? A posle će mi Moma reći, on sigurno ima među sportistima takve primjer. Ja se skroz slažem sa gospodinom Momom u svemu što je do sada izrekao, jer to je ono, kako ja to gledam, to je ono, želimo na 10. stepenik, a nismo prošli sve te svaki taj da dođemo do tog cilja. I onda ne znamo ni da cenimo i tu se onda i dešava taj deo ono kao što se desilo sa ovom ličnošću i šta se desilo sa ovim detetom, šta se dešava sa roditeljima koji precenjuju svoju decu, prave na neki način od te decu debile. I ne znam lepše da kažem ovaj izraz, ali zaista takvi ljudi posle postanu nezahvalni i u toku tog života, u toku celog života u društvu, ne znaju da sklapaju prijateljstva, u poslu misle da su Bogom dani, a zapravo odnos između dela i reči je jako u velikom razmaku. I zato je potrebno da negde poštujemo i razumemo i volimo svaki taj stepenik, svaki taj usput, a ne samo cilj. Jer negde, ja sam posmatrajući kroz praksu, obično kada dobijemo nešto odmah, to zadovoljstvo traje dan, 2, mesec dana, maksimalno prođe nas, jer to nije ono stvarno. I mi tražimo više, a zapravo ne trebamo da pitamo sebe šta nam fali, ne već šta imamo. To je glavno pitanje. Šta to mi imamo unutar sebe i šta to imamo u svom okruženju, na tome budemo zahvalni, pa tek onda da gradimo. Jer ono što sam negde ja naučio, ne samo vezano u svojoj edukaciji, nešto što sam naučio u svojoj porodici, da je porodica osnov. I da ćemo se uvek, gde god bili, vraćati svoje porodici. Ono što me majka moja učila uvek, a to je gde god bio, porodica je tvoje ognjište. Ono kao gde ćeš u glavi uvek biti ono kao tu se vraćaš i tu si tu. I onda, ali mnogi na to zaborave. I to je onaj deficit, što bi se reklo, kod ove današnje generacije pogotovo. Pa ili postoji nesklad u porodici, ili postoji ta neka disfunkcionalnost, ili naprosto deca žele da budu drastično drugačija nego što su njihovi roditelji. A na kraju završi isti kao roditelji. Sad da se nadovežem. Gde roditelji mnogi greše? Mama će ovo, tata će ovo, nemoj ti, dobije 4, ide s nastavnikom da se prepire. Ja kad je moj Luka dobio prvu 3 iz srpskog, ja odem da pitam zašto 3, je bio Vukovac Mikijala sa Vukovac u gimnaziju. Kaže, kad mi piše pismeni, nema mnogo prideva. Ja kažem kako? Pa kaže, ogrejalo sunce, ne znam, zelena trava, topla, meka trava, žuto, toplo sunce, tako da je on doda te primedbe. I kaže, dala sam mu 3. Ja najozbiljnije kažem, i to sad mislim, treba da date i 2. Da mu objasnite zašto, eto toga pa ti vidi, hoćeš ili nećeš. A ne da se svađam s roditeljem, da pretim nastavnicima, Tako da roditelji treba pustiti decu da malo sami lupe glavom. Ne ide ti gimnazija, idi u neku srednju školu. Ne ide ti srednja škola, idi na neki zanat. Ne ide fakultet, ekonomija, prava, mislio si da možeš, idi na neki drugi, 3. lute. I tako deca uspevaju. A ne sve će mama i tata i svi smetaju. Jer patološki tipovi su onima kojima nisu uspeli u životu. Smetali im roditelji, smeta im predsjednik, smetali im nastavnica, mrzela ih, konkurencija, druge su gurali, njega nisu. To su patološki tipovi. Da, to su izgovori.
Stefane, koliko je to bahaćenje? Malo pre je Moma spomenuo to kako danas je prosto zavladalo takvo vreme, dok je u vreme komunizma vladala uravnilovka i nekako niko se nije mnogo isticao, bilo je jako malo uspešnijih, onako bogatijih ljudi koji su bolje živeli. Danas je vreme u kome se mnogo bolje zarađuje, viši je standard, drugačiji je društveno-političko uređenje, ne samo ovde, nego u čitavom svetu i ima puno ljudi koji vrte dosta novca. I sada se nekako sistem vrednosti iz onoga ko si premestio na ono šta imaš da pokažeš. I kako se danas sa tim nositi i sačuvati, da kažem, zdrav razum? Ovo je jako teško pitanje. I meni teško pitanje. Razmislite. Da ne uvredim mnoge. Razmislite, ljudi, da, pa dobro. Ali moramo da primetimo te pojave. Evo da ti kažem ja. Ja sam imao neke prijatelje, ja sam vozio sve neke, da kažem, ko klinac Krševe, polovan Fiću, polovan Vagin, polovan Volkswagen, polovan i tako neki moji prijatelji, neki auto, sad, na primjer, rang Porsche i tako dalje. A stanuju u Uđerici negde u divljoj nekoj gradnji i u kući nemaju stoji stolice. Ali to kola, nakit, da se pokaže kako ima, kako naš kuće na prednjem sedištu. Sad, da ne ide malo, tići ću daleko. Kad sam bio u Parizu prvi put sa 20 i nešto godina i sedimo s našima koji su tamo dugo i naučim prvu lekciju. Kaže, vidiš ovaj neki auto sa otvornim krovom, Mercedes, trešti muzika, gume belo. Ja kažem, vidim. Vidiš onaj tamo Ferrari? Ja nisam vidio 2 puta u životu Ferrari, vidim. Vidiš onaj tamo BMW, vidim, ne. Ovo vozi Grk, Gastrobajter, ovo Srbin, ovo Bosanac, ovo Rumun. A vidiš onaj Spaček i onda Renault 5, oni mali. Ovo vozi milijarder, drži sve apoteke i tako. Obrnuto. Oni su znali koje su vrednosti, a oni koji nemaju ništa, znači nakit, tetovaža, vrišteća kola, mora firmirano da bude to. To je sve jad i beda. Da se pokaže. A to je ono što smo manji iznutra, volimo da pokažemo da smo veći iz polja. Duhovna. Ali danas je to kao postalo kao neka vrsta mode, naročito kroz diktat društvenih mreža. Mediji opet. Eto, hajde, optužimo medije, optužimo koga treba. Onda YouTube. Znate šta, znaš kada neko kaže, moram malo da stišam moje mišljenje. Kad kaže jet set, i sad nabrojim tamo pola estrade, pola sa, da ne kažem odakle. Jet set pod 1 mora da ima fakultet i neki predigre. Pod 1. A oni zajedno nemaju osnovnu školu, njih 5. Kakav jet set. Tako da i mediji mnogo truju i mnoge gluposti. Ovo smo pričali pre emisije. U Francuskoj ovaj ubio ovoga, ovaj masakrirao ovoga, na parimaču u predzadnjoj strani 2 reda, kod nas na naslovnoj strani. Znači, truju nas glupim izjavama iz nekih realitija, truju nas crnom hronikom, truju nas, sve to ne valja. To za nas okej, ali za mlade ne valja. Da. Stefane, na koji način se to odražava na ljudsku dušu? Sve te, da kažem, toksične informacije kojima smo bombardovani sa svih strana, od TikToka do televizije. I to je kako utiče. Mislim da ranije ljudi nisu bili toliko izloženi ovakvim stvarima, baš što je rekao gospodin Moma, ono kao naslovi na novinama, na televizijama, pa mislim, većina danas mladih najviše posećuje i gleda Reelseve, TikTokove, YouTube itd. I opet i to isto. I cijel taj sistem vrednosti je nekako, rekao bih, se pomešao, ali opet na neki novi način, ja mislim da se sada taj negde sistem vrednosti sa ovim novim generacijama i menja. I mislim da dolazi baš neko novo doba. Ali kako se otrgnuti? Kako čovjek sam da postavi granicu? Prvo da osvestimo, onda drugo da shvatimo šta nam prija, šta nam ne prija. Ja iskreno ne bih poželeo nikome da legne sa takvim vestima da spava. Jer sa čime legneš da spavaš, ujutru se sa time i budiš. Tako je. Tako da prvo da se otrgnemo, da nađemo negde mir. Zaboravili smo u današnje vreme šta znači priroda. Pričamo non stop o našim precima, oni su non stop bili na njivi, radili, tako je, nisu imali ni vremena, kad pričamo o tome, nisu imali ni vremena da budu depresivni ni anksiozni, ovo baš ja kažem iz svog ugla, jer recimo za depresiju uvek kažu pokreni se, kreni ako ne možeš, kreni da šetaš, idi u teretanu, radi nešto, okopaj njivu, radi nešto,
a kad je čovek anksiozan, te treba da se smiri, te treba da diše, da nađe način da umiri svoj um. Mnogo smo izloženi u današnje vreme mnogim informacijama, drugačije naravno vreme nego što je bilo. Moram samo da pomenem informacije koje strašno zastrašuju. Pa i ljude koji su najsvesniji, ja prosto sebe uhvatim, a toliko sam svesna i odrasla i radim na sebi i zrela, da toliko zastrašujućih informacija o bolestima, o opasnostima i da to prosto počinje samo iz podsvesti da te proganja, iako ti na svesnom nivou... To se rekao malo, pretrovanje s glupostima. Da. Ali je to toliko uzelo maha da ja mislim da i ljudi uopšte nisu svesni zapravo zbog čega osjećaju često nemir. Počnemo da se preispitujemo uopšte šta je zdrav razum. Da li mi mislimo stvarno pogrešno ili počinju razna preispitivanja, a zapravo bi ja na neki način, iskreno da vam kažem, ovako i ne gledam televiziju. Ja poneki put uključim, pogledam po neke stvari koje me zanimaju, selektujem šta je u mom danu i šta je u mom umu. Više volim da pročitam neku kvalitetnu knjigu nego da se trujem sa nekim informacijama, pogotovo šta su ti ljudi iz toga, što kažemo, jet seta radili, imam svoj sopstveni život i to bi preporučio svakom čoveku, iskreno. Tako je, ja hoću da istaknem da ne samo televizije i vesti i da kažem te neke političke stvari da nas uznemiruju, nego evo ja sam, na primjer, koliko god sve znam, noćas gledala jednu tešku seriju i ona je psihološka drama i ja sam toliko imala teške snove i probudila sam se sa osjećajem tereta. Zašto? Pa zato što naš mozak, mi imamo tu karakteristiku da se mi u to uživljavamo i onda mozak zaboravi da se to tebi ne dešava, koliko god si ti svestan. Tako da hoću da kažem, birajte i sadržaje koje gledate čak i kad je fikcija pred spavanje, čak i kada su u pitanju serije ili horori, nemojte to da gledate pred spavanje zato što nećete dobro spavati, imaćete loše snove i sutradan ćete imati osjećaj tereta, a zapravo se ništa loše nije dogodilo. Evo, tu nam je doktor, doduše nije psihijatar. Ali život nauči sve. Kaži mi kako, pošto si dugo godina doktor, lekar si košarkašima Partizana, osim što si abdominalni hirurg, pa kaži mi kako, šta su sve problemi koje imaju sportisti? To nisu samo sportske povrede koje ti moraš da saniraš pored terena ili van terena. Jel? Pa, da ne ulazim u taj moj posao, to ima i monukloza i prehlada i gnojne angine i sve, kod svih mladih. I kad neko kaže sportske povrede i meni to smeta, neko skočni zlob, ičaš i slomi nogu, to su povrede kod svih, znači nema to veze sporta. Nema karakteristično da su povrede ove samo na terenu. Sve što događa se kod ostalih ljudi. Ali dobro, sad to je druga tema. Više sam mislila na njihove životne situacije koje takođe utiču na performansu. Mi smo tim, prvo, Željko Obradović, pomoćni trener i sportski direktor Savez, tako dalje, ima nas puno tamo, ima nas raznih struktura, tu da osluškujemo, da vidimo da li neko skreće. Znači, nas je pravilnik da ne zakašnjava, da je vredan, da je raspoložen, da se nije povučen u sebe. Znači, da osluškujemo da li se nešto događa, da odjednom farbu ljubičaste pramenove ili stavi novu minđušu. Sve to mi stari gledamo i vidimo i raspitujemo. Znači, naše kad traže, ne ulazimo u tuđe živote da pomognemo. Zna se da si tačno na treningu, da gaješ, zašto si plaćen, zna se kako se jede, šta se jede, zna se kako se sportski život spava i tako dalje. Tako da, pohvalno kažem, u košarci sam dugo godina, vrlo malo ima njih koji su skrenuli da je imali ekstrema, da su otišli drugim putem, vrlo malo, 1 na 200. A kako primetite kad neko ima neke ljubavne probleme ili ima probleme u porodici? Pa vrlo prosto. Na treningu neraspoložen, odsutan, kasni, dekoncentrisan, pričaš mu nešto, ne čuje, zamišljen, vrlo lako se vidi po ponašanju. Kao kod dece, znate, čitate po novinama za mlade roditelje, povuklo se dete u sobu, ne izlazi iz sobe, ćuti, gleda u zid jednu tačkom, pita šta ti je? Kao problem s momkom ili s devojkom, problem s društvom, ponižavanje u školi, znate, koliko dece se ubije zbog nekih ponižavanja. Znači, mora da se osluškuje. Kao što kad mene pitaju kako ovo, organizam svoj, znači od glave do pete, mora se osluškuje, stalna glavobolja, smetnje u vidu, ideš kod neurohiruga, boli, teško dišeš, ideš da vidiš zbog čega. Ne, ljudi, proći će. Znači, osluškuješ svoj organizam. Znači, sve ima neke sitne signale daje. Da. Tako i kod dece. Mora da osluškuješ, da gledaš s kim se druži, da li odjednom menja neki izgled u šminkanju,
tetovažama, s kim se druži da vidiš, da sluškoš na sve strane. Da. To je posao roditelja. Ali nije lako sa mladima koji neće da se otvore. Šta ko? Koji neće da se otvore, kažem, prema roditeljima, da neće da kažu. Ti bolje znaš, introvertni tipovi, bolje biti ekstrovertan. Dakle, neće se otvori, ima nekom da se poverava, ima druga i drugaricu, nekom priča. Da. Zavisi zašto neće se otvori. Ako ima prestoge roditelja i nekim problemima roditelji kažnjava, neće se otvori. Znači, moraš da saslušaš sve i da... Ja deci kažem i da si razbio nešto, napravio štetu i da si kriv, da si nešto... Kaži meni pa da vidimo kako da rešimo. A ne, zašto, kako, ne, greško. Mislim, sad, neću ja da pričam o sebi i svom vaspitanju, a jednostavno treba osluškivati decu i staviti se u njihov položaj i staviti se u položaj naših roditelja. Znači, jako teška tema, znači svak radi kako misli dobro da radi. Da. Zato, samo bi jedno predložio, ja sam davno pričao, ja bi uveo u 5. osnovne predmet psihologija. U 5. osnovne. Bravo. Zašto? U 1. osnovne, svo troje decu išli u istu školu. I 1. osnovne, po 30 đaka je bilo odelenju, 30 normalnih brakova. U 3. osnovne, 5 razvedenih brakova od te dece. U 8. osnovne, 50% tih brakova je deca koje su bila odlični đaci, su se, kako se roditelji razvode i pravi probleme, deca vide, je skrenulo sa puta. Zato tu treba psiholog. Psiholog i pedagog u školi reda radi, nije to. Predmet psihologija. Da se nauče da razmišljaju. Slažem se. Da prave percepciju u životu, šta je bitno, šta je nebitno. Da, i da nauče da primete koliko smo svi različiti i po kom osnovu smo sve različiti. I da se ne takmiče sa drugima. Kako ovaj dobi 5, ja 4+, kako ovaj bolje trči, kako ovaj zabavan devojčicama, ja nisam to. Svaki ima svoj stil. Neko voli popa, neko popadi, ko kažu stari ljudi. Svaki ima za sve. Sad smo došli na onu temu zašto nismo zadovoljni. A jedan od ovako mudrih, da kažem, saveta je da sve dok se upoređuješ stalno sa drugima, nikad nećeš biti zadovoljan. Velika greška. Da, evo, tu nam je Stefan Radović, on se upravo bavi ljudskim dušama. To je prva stvar, ne upoređuj se u drugima, ne udovoljavaj ono kao to na engleskom jeziku postoji people pleaser, odnosno na srpskom to bi bilo udovoljavanje, non stop udovoljavanje, gde zaboraviš na sebi, zaboraviš da postaviš granice jasne. To je ono najvažnije. Ovo što se tiče škole, ovo mi se mnogo svidelo vezano za psihologiju, to je apsolutno da i negde profesori, nastavnici, učitelji od toliko količine tih dece ne stignu da baš osluškuju svako to dete, ali mislim da ta prava polazna tačka osluškivanja treba da počne od roditelja. Nažalost, uvek kažem, nije dete dupe da ga svako ima, ali danas svako ima dete i ne zna sa tim detetom šta da radi i mnogi roditelji zapravo bi trebali prvo da se posvete sebi. A tek jer mnogo puta mi dođu, moje dete ovako i onda kao ok, onda počnem da ih ispitujem o njihovom životu, o njima u tom periodu i onda se šokiraju koliko je isto i koliko je identično. Da. Šta misliš da su u stvari glavne zablude kod roditelja i dece? Ja mislim da roditelji često misle da dobijem dete i onda to nekako ide samo od sebe, znači ja šta ću, a u stvari iz dana u dan ti uopšte ne znaš kako da se postaviš prema deci. Pa ono što se dešava je to, mi kupimo recimo mikrotalasno, špored, bilo šta i dobijemo uspustvo, jel tako, uz to. I onda uzmemo to uputstvo i naučimo kako se to, šta se tu radi. Kada postanemo roditelji, nikada ne uzmemo malo da se edukujemo, pogotovo u današnje vreme. I jako važno je edukovati se o samom roditeljstvu. Kada dete izložiti o samom, recimo, uređaju, telefonu, jer ne znam da ste vidjeli i uopšte primetili snimak jedan gde je malo dete od 2 godine i roditelj mi kaže ajde sad uradi tapši, on tapši, ajde pošalji poljubac, stavljaju mu ekran od telefona ispred, svi mu se obraćaju, dete samo gleda ovako. Sa svih strana glasovi ništa ne čuje, samo se fokusira na taj ekran. Važno je da se edukujemo, to je važno u ovom trenutku sada, edukovati se i kako dete usmeriti, a opet nešto što smo mi imali, a ova deca danas, nažalost,
negde imaju malo oslobođeno to djetinjstvo od uređaja, ali to zavisi od roditelja. Mislim da svaki roditelj može da odabere da svoje dete nauči šta je to igra žmurke, šta je to razne društvene igre između dve vatre u dvorištu i penjalice, ljuljaške. Tako je. Sad se nešto setio, sve u životu prosto, samo kako ko gleda i šta gledaš. Što je košarka kod nas na vrhunskom nivou, to decenijama, i sad paralelno što veze nema s tim, što je kardiovaskularna klinika Dedinje jedna od najboljih u Evropi i svetu. Zato što si ti u njoj radio i zato što si ti u košarci? Ne, ja radim u Dragišu Miša. Zato što je profesor Aca Nikolić, profesor Šaper, Popović su išli u Ameriku, išli na Rusiju da gledaju, da pronesu znanje. A profesor Vučinić ranije i koji je još bio u kardiovasku sve pokojni, su slali mlade lekare u Ameriku, u Nemačku da nauče znanje. Ajmo sad da ne ispade da ulazim u politiku. Koje je najbolje školstvo u Evropi, na svetu? U Finskoj. Što ne ode jedno 5 njih iz ministarstva u Finsko, pa bude tamo 15 dana pa vidi šta je to. Znači šta rade u Kini u prvom osnovne? Uče decu da nameste kreve, da naprave sendvič, uče tako dalje. Da. Na tome, kad ne znaš šta je lepo, pitaš šta je skupo. Ako ne znaš šta je negde najbolje, hoćeš da držiš restoran, idi u Italiju, u Francusku. Ako hoćeš košarku, idi u Ameriku, po Evropi, u Srbiju dođi da gledaš. Tako da, kod školstva mi to smeta, da ima dosta stvari da može se popraviti. Prvo, evo sad, možda povučem. Ja kad sam rekao pre 20 godina, Mika Ala škola, da se ogradi. Na što to liči na kave, kako da se ogradi škola. Evo sad je ograđena škola. Zato sam primetio da popodne deca igraju, dođu narkomani, sede tamo, oteraju ovi sa stomacima, deca igraju košaku i tako gradi. Sad je ograđena škola. Školsko policajca. Da, sad je svaka škola ograđena, što je dobro. Tako bi sad uveo psihologiju i poslao nekoga iz ministarstva u Finsku da vidi. Ne možemo mi sve prikopiramo, ali da vidi šta je dobro, da pojačamo. Jeste. To je ono što je najtužnije zapravo kad pogledate nekada pre 100 godina postala su zaprežno kola, je li tako? Kakve sad automobile vozimo. Sad pogledajte školstvo pre 100 godina i sada šta se promenilo. Isto sedimo u klupi, isto se gleda u tu tablu, isto se... I negde se ubija ta aktivnost u svakom čoveku. Ja ne znam kako je kod vas bilo, ali kod mene u mom školsku bilo svako javljanje da želiš da postaviš, ćuti, sedi, sad da pričaš. Nismo imali uopšte slobodu da se izrazimo i da kažemo i da li postavimo pitanje, možda da imamo slobodu da razmišljamo na neku temu. Da. Pa ne znam, kod mene recimo u srednjoj školi je bilo to, ja sam do duše bila 5. Beogradska gimnazija, što je i dan danas jedna od najboljih gimnazija u zemlji. I tu se razvijala kritička misao, recimo kroz istoriju. Mene to baš iznenadilo kada nas je jedna profesorka istorije pitala, kada mi je nešto ispredavala, šta vi mislite o tome? A mi kao, prvi put nas neko tako nešto pita. Ali dobro, šta znam, danas je dosta taj, da kažem, danas je čak možda i previše mišljenja. Danas se možda suviše ljudi forsiraju da nešto misle, a da i ne znaju pritom. Jer je takav javni diskurs, zato što evo i preko društvenih mreža svako ima mišljenje. A bez obzira na to da li uopšte to mišljenje potkovano bilo kakvim znanjem. I ljudi se, po mom mišljenju, mnogo oslanjaju na ono što oni misle. A to verovatno nije tačno. Ali mnogo drže do svog mišljenja. Tako da, evo, ponovo smo na tome zašto su neki ljudi stalno frustrirani. Pa nije onako kako oni misle. Svet nije onakav kakav bi oni mislili da bi on najbolji trebalo da bude. A svet je takav kakav jeste. Sad ovo kad kažem, skočit će na mene mladi. Društvene mreže polat. Takav glupost ima da je to strašno. Što kaže Umberto Eco, se ne da je pročito, svaka budala može da kaže šta misli. Kritikujem ja sad Đokovića, kritikujem Obradovića, ko si ti koji kritikuješ? Da. Pa da. Šta si ti u tvoj CV? Ko si ti u košarci, u tenisu? Mi sve naši, sad neko osjeća se, pustio kritiku, video je na to pod nekom šifrom da je nešto važno. Da. Jad i beda. Da. Pa sad, Stefane, kako se otrgnuti tim tuđim mišljenjima? Jer isto tako kad pričamo o tome zašto nismo srećni i zadovoljni, zato što nas previše opterećuje šta drugi ljudi misle. I sad, to nije, nije neobično, zato što koliko do pre 10-20 godina, to šta će komšije da kažu je određivalo tvoju sudbinu. Ali to je određivalo... To je i dan danas. To je mesto u društvu, to je određivalo tvoju reputaciju. I sad, a danas se favorizuje da ne treba da se osvrćemo šta će drugi da misle, nego na sopstvenu istinu.
istinu. I kako sad izbalansirati sve to? Što neki možda koriste u svrhu isto i manipulacije. Znaš, ono koji ja sam jedini u pravu, drugi nisu u pravu. Treba zapravo naći balans. I treba u svemu tome najvažnije je da se centriramo sami sa sobom. Da postavimo sebi pitanje. Da radimo sopstvenu introspekciju, odnosno sopstveno istraživanje sebe. Šta je ono što meni prije sad, šta meni moje telo sada govori da je dobro? Šta je ono što ja mislim da je dobro? Da li se osjećam ako bi to uradio, kako se ja osjećam? A ne šta bi rekla komšinica, da li će ona to biti sutra trač partija na kafi ili ne? Ne znam. Ono što sam ja primetio kod uspešnih ljudi da uopšte ne slušaju, kako kažu onu, za dobrim konjem se i prašina diže, uvek će se pričati. I postoji ona jedna, ne znam da ste primetili onu priču i sliku, ono kao kada su dvoje vodili magarca. I onda kao vidi ovo dvoje ludi vode magarca, umjesto da ga jašu, onda stavio je ženu, kao vidi on šeta, žena jaša, onda je seo on vikao kako ga nije sramota. I ljudi će uvek imati nešto da kažu. Da zamere. Evo, moma je možda dobar primjer zdravog razuma vezano za sve to. I sam si bio sigurno na meti i tračeva i ogovaranja. Što kao maneken, što kao zgodan Beograđanin, što kao dobar doktor na dobroj poziciji. Pa, ljudi kad ogovaraju, sad primjera daleko bilo, ja ogovaram tebe gde god stignem, prvo nisu iz tvoje branše, nikog ne odgovaram. Ja podsvesno znam, onaj ko ogovara tebe, mene, on ima nadsvest, svest, podsvest, duboka podsvest. U svesti, a ne u podsvesti, zna da ti mnogo vrediš. I pokušava Gebelsovom metodom, po kafićima, po tračevima, da ti spusti tvoj nivo. U stvari, za pametne i normalne ljude, on priča o sebi da je iskompleksirana budala. A tebe i mene to ne dotiče. Pre tome su malo pričali. On se ne dotiče što ga priča. Za mene, svašta su pričali. Samo nisam bio homoseksualac i narkoman. Sve sam bio. A ja išao svojim putem i zadovoljan svojim životom. I opet da čitiram Čolu, ništa ne bi menjao. U mladosti to manekenstvo nije bilo neko pomodarstvo, nego bilo je teška vremena, živjelo se teško, knjige smo kupali polovne na ulici, meni se zalomilo da im falio neko s tim konfekcijskim brojem, lepo se zarađivalo, mnogo se zarađivalo, bilo nas malo u Jugoslaviji, na 6-7 manekena i to je ispalo, to mi je obeležilo život. I sad kad sam dežurao svako večer i kad sam i operisao više i pacijent zadovoljan priča u nekom kafiću, ne znam da on mene ili ti poznaješ, ja kaže imao sam perforaciju žučne kese i tako dalje, da ne upam sada u struci i sve sam imao tretman lep. Ko te operisao, ona ima neke. Znači, jadan taj što a on sedi po kafićima ceo dan i vodi tuđe živote. I jedna od mojih izreka, nemam vremena da imam mnogo slobodnog vremena. Da se bavim tuđim životima, to je glupost. Da. Sad problem u današnje vreme je što preko društvenih mreža i preko digitalnih uopšte platformi se vode brojne kampanje protiv određenih ljudi i što to može da poprimi jedan krajnje neprijatan i netačan tok. Da te neko blati i satanizuje i nije baš lako ostati imun. Naročito kad su ljudi iz javnog posla ili kada su u pitanju influenceri. Jesi imao neki put među klijentima takve slučajeve da... Kako uopšte o tome razmišljaš? I sam si, da kažem, izložen, imaš 100.000 pratilaca na Instagramu. Pa izložen sam i tekako. Da. Ali ne znam, nekako sam odavno shvatio 10 godina već radim ovaj posao. Kao gospodin Moma sam se bavio još skoro 6 godina modelingom. Mislim da je i mene odredio taj modeling, negde učvrstio taj karakter i dao mi negde mnogo nekih životnih savjeta, posmatrajući ljude, posmatrajući te kreatore sve. Uz ovih 10 godina sam shvatio da svaki komentar na tim društvenim mrežama, i možda će ovo pomoći verovatno i tvojim gledalcima, nije moj. Ni dobar, ni kada dobijem dobru pohvalu, to nije moje, to je opet odraz te ličnosti i taj loš komentar isto je to odraz te ličnosti. Rumi je umeo da kaže sve što vidiš u meni tvoje je moje ono što ja vidim u tebi. Tako da svaki taj komentar je odraz čoveka i kada si negde stabilan i emotivno jak unutar sebe i mentalno, imaš tu tvrđavu unutar sebe, mislim da taj komentar je samo jedan
komentar. Jeste. Evo da se pohvalim, po znacima navoda. Nemam ni Facebook, ni Instagram, ni društvene mreže. I živim svoj život, lepo mi uživam, a ovo što ti kažeš, nekog satanizuju, se 90% bavi tuđim životima. Da. To je strašno. I zato su neuspješni i nesrećni. I dalje misle, a ogovarao sam Snejana Dakića, ogovarao sam, lepo mi. Ti si jadnik i patiš. Mučiš se. Jeste. Pa to je jedan od razloga zašto ljudi nisu srećni, zato što zapravo se bave tuđim životom. Tako je. A nemaju ni sopstveni život, ni sopstvene ciljeve. Počeli smo emisiju, šta voli, što radi. Iznenadio sam se prijatno par puta kad idem negde, prođem pored Narodnog pozorišta, predveče, prošetam, tamo onaj Plavić, onaj drugi, manji, bina ili tamo na glavnom, puno vidim mladih koji čekaju red za premijer. Puno mi srce. Jugoslovensko, dramsko, isto tamo. I kad vidim mlade da ulaze u muzej, kad idem tako dalje, kad ima mnogo zlatne dece i mnogo koji pravilno žive i mnogi razmišljaju i gledaju svoj, ne gledaju tuđe. Ovo bavljanje tuđim životima, to je katastrofa. Eto, mnogi lekari, stručnjaci, endokrinolozi, psiholozi kažu da su upravo ove generacije koje sada imaju manje od 20 godina ili tu oko 20, da su oni potpuno drugačiji i da će bukvalno oni, da kažem, spase svet i da će preokrenuti to su ovo deca novog vremena, digitalnog vremena. Sad malo ćemo pričati još o tome kako da raskinemo te lojalnosti, da živimo tuđe živote i tuđe ciljeve u nastavku ovog razgovora sa Stefanom Radovićem, porodičnim i sistemskim konstelatorom i sa doktorom Momom Jakovljevićem, koji je sportski lekar Partizana i hirurg. A za sada televizijsko izdanje moram da vam odjavim jer nam je vreme isteklo i da vam preporučim da nastavak razgovora propratite na YouTube kanalu Hype televizije. Prijatelj naše televizije je Divna voda. Ovo su Male stvari i pratite nas i na našim društvenim mrežama, ali birajte sadržaje koji vama odgovaraju i koji vas navode da nešto novo naučite, kao što su, na primjer, klipovi iz emisija Male stvari i Sada i ovde. A mi da produžimo priču. Rekao si, Stefane, koliko je zapravo mi nesvesno zapravo živimo neke razne, kako se to kaže, lojalnosti prema nekim našim porodičnim obrascima koji su vrlo često jako loši po nas. Bili su loši i po naše pretke. I šta su to najčešći obrasci koje mi ponavljamo u svojim životima? Da li je to alkoholizam? Da li je to razvod i preljubništvo? Da li je, ne znam, ti bolje znaš? To što si navela, pa da nadovežemo, recimo, ostajanje u brakovima, da se trpi, pa ona besparica, nastavak svega toga i nekako je ljudima jako teško da izađe iz lojalnosti. Šta je zapravo lojalnost? Lojalnost je kada mi pripadamo određenom porodičnom sistemu, pripadamo svoje porodici i to je prvo i najvažnije pravo na pripadanje koje svaki čovek unutar sebi prirodno ima, želi da pripada negde. I negde ako pogledate recimo ekstremiste, huligane i tako dalje i sve te grupe navijača, oni uvek, zašto su oni tu? Zato što nisu mogli da nađu pripadnost u svojoj porodici i onda su našli pripadnost, odnosno data im je ta lažna pripadnost u tom skupu. Lojalnost kao lojalnost postoji unutar nas i da li je to sad, postoje i konstruktivne lojalnosti, postoje i destruktivne. Destruktivne su sve ovo što smo sad nabrojali, ali negde mislim da je najvažnije samo da kažemo da mi uvek imamo osnov, pravo i izbor da mi to promenimo. Znači, ako je nekome otac bio alkoholičar, taj neko može odabrati svoj put da postane takođe alkoholičar, a može odabrati put da to nikada ne postane. Znači, sve je zavisno od nas. I mi biramo zapravo. To je najvažnija stvar je zapravo da shvatimo da mi biramo svoju sopstvenu realnost i kako ćemo živjeti svoj život. A kako porodica može da shvati da se neko ne osjeća pripadnikom te porodice? Šta je nešto što porodični sistem može da promeni? Da kaže, čekaj, ali ovaj čovek, mi smo ga nekako odbacili. On ovo radi, ne znam, postaje delikvent ili ne znam, samo zato da bi privukao pažnju ili okreće se nečemu što ne treba. Kako porodica može da se promeni da bi neko osjećao pripadnost?
Pa ono što ja mogu da kažem iz svoje sopstvene prakse, što mi radimo zapravo i na radionicama i na individualnim grupnim terapijama, vraćamo sve te ljude koji su na neki način izbačeni iz porodičnog sistema, isključeni zbog svojih neadekvatnih ponašanja. Sva ta neadekvatna ponašanja mogu da budu ponašanja, obično su začeta negde iz ljubavi ili nedostatka ljubavi. Za čim mi tragamo. Kako porodica može to da osvesti? Pa ja mogu reći blagoslov je kad osvesti porodica, ali obično to osvesti jedan od članova porodice. Da je neko isključen ili da je, recimo, da mu je potrebna možda pažnja, saslušanje ili se možda upleo u neke vode odakle ne zna ni da se sam izbavi. Pa dobro, onda ako jedan primeti, je li to obično taj koji je odbačen? Taj koji primeti, postaje crna ovca. Ta crna ovca je obično najjači potomak te porodice koji želi nešto da promeni. Čim ste primetili, čim ste vidjeli, znači vi možete nešto da napravite promenu. Možeš da se isceliš. Tako je. Momo, kako ti gledaš kao pretpostavljam predstavnik jedne, da kažem, starije škole? Na šta? Pa na sve ovo zašto ljudi postaju otpadnici od sopstvene porodice, zašto porodica odbaci neke svoje članove? Pa treba, vraćam se na psihologiju 5. osnovne, treba naučiti dete da misli svojim mozgom šta misli, a ne da ide za drugima šta misli, ono kao fenomen čopora, znate, šta je neko ko je neki mangup u školi, onda mu dečaci puberte da budu i oni, umjesto drugi se okrenu pa uče, neće da idu tim putem, da budu delikventi. Isto, devojčica se jedna ovako, naravno kopiranje, ko što i u javnom životu kod odraslih, ko nazovi jet seta ovih, da ne kažem šta su. Prema tome, treba dete naučiti da misli, da razmišlja, da misli svojim mozgom. I da mu se postave kao malom vrednosti šta je. Ono što smo počeli na početku, normalno je ako hoće da završi škola, ako neće ide na zanat, ako neće ništa, što da radiš. Ali meni je baš taj predmet, ja sam recimo bio u srednjoj saobraćajnoj školi u Kraljevu, a meni je baš predmet u 2. i 3. godini psihologije promenio život. Znači, najviše zbog tog mišljenja, istraživanja, eksperimenta, i možda mi je to odredilo ovo danas, čime se danas bavi. Znate, zašto još? Što je počeo koliko je razvedenih od 1. do 8. osnovni i tako dalje, neko živi s babom i dedom, nekom je neko delikvent, nekom mnogo ima problema koje neću ja da ulazim u tuđe probleme, onda je zato tu psiholog da ih nauči šta je pravilno, šta nije pravilno kad su mladi i tako dalje. I djeca su veoma zla. Ih nauči život. Da kažemo malo. Da im i uspona i padova. Da. Ne pada bokser koji je prvi pao, nego pobeđa onaj koji se brzo podiže, kaže Hemingway. Da, u stvari radi se i o tome da deca imaju različite psihološke faze i potrebno je da roditelj razume u kojoj se fazi nalazi njegovo dete. Tako je. Nije isto do 7. godine u pubertetu, početku, sredini, na kraju, adolescentnom dobu i zrelom dobu. Potpuno različito. Tako je. I roditelj treba da zna da nije njegovo dete nevaspitano ako s 2 godine nešto ne može ili ako nešto sa 13 godina radi, da je neki problem sa njim. Nekad jeste. I znate gde je greška? Kao što jedan košarkaš kaže, ako ne nauči da driblaš u pionirima, neće nikad ni da budeš košarkaš. Propuste u tom ranom pubertetu. Propuste decu, pusti da lupaju, ne osluškuju kad se povuče u sebe, kad je promenio ponašanje i tu onda dete luta i neko jaki se spasu, neki propadne. Da. A kakvi su to, Stefane, simptomi koje ljudi obično pokazuju kada se primeti da oni imaju neki problem, da su odlutali, da su se izgubili, da ne znaju gde će, šta će? Mislim, mnogi ljudi danas jednostavno ne vide za sebe izlaz. Nisu svi imali sreće da su im roditelji tako trezveni, stameni, da su se na pravilan način pobrinuli da ih usmere. To sve zavisi od karaktera osobe, ali postoji recimo povlačenje. Tihovanje, što bi se reklo, skroz čovjek ode u totalno zatvaranje sebe, dok neko ode u ekstremno otvaranje sebe, izlaganje sebe, sopstvenog života. Ni jedno, ni drugo nije dobro i mislim da negde najvažnija lekcija koju sam ja pokupio iz sopstvenog detinjstva, to je ni u čemu ne treba preterivati, treba naći ravnoteža i balans. Najčešće što ja vidim, recimo ovde, mogu sad da govorim iz ovog sadašnjeg vremena po društvenim mrežama, to je baš kao što je gospodin Moma rekao, to je, ne znam šta ću da radim od svog života, pa cijel dan komentarišem druge ljude, zapravo nemanje svrhe u svom životu. Totalno povlačenje ili ono totalno, lakše mi da, kao smo pominjali ovo pričanje o drugim ljudima, lakše mi da pričam o drugim ljudima nego o sopstvenom životu i o tome tu nešto da promeni. Da,
ali često ljudi traže izgovore za to što njima nije išlo u životu, a zapravo... To sam malo preko. Kriv mu je nastavnik, kriv mu je otac i majka, kriv mu, nije mu niko kriv. Da. A to je ona priča koju sam ja rekao. Postojali su dva brata, jedan brat je jako uspešan, drugi je alkoholičar, svima je obojici braća je izgovor otac alkoholičar. Da. Izbor je na tebi. Znači, hoćeš da budeš isto ili totalno suprotno. Da. Ali dobro, kaži mi kako si se ti izborio, Stefane, ti si pričao si mi, pisao si o tome i u svojim knjigama i govoriš u svojim postovima o tome, da je zapravo tvoj otac se jako loše odnosio prema vama. Bilo je i nasilja u porodici. A koje su bile faze minusa, pa kako si se onda odbio od dna i završio pravni fakultet, ali odlučio da ćeš ipak da se usavršavaš u praksi porodičnih konstelacija? Pa mislim da je podrška roditelja jako bitna. Ja, nažalost, tu podršku od oca sam dobijao na totalno pogrešan način. Dok je majka pokušavala da mi pokaže sve moje vrednosti, otac je pokušavao da mi pokaže, da istakne sve moje mane. I negde zapravo u tim padovima, ja recimo sam zaista u jednom periodu života je me savladalo to, pogotovo kad sam bio na fakultetu, me savladalo sve to što sam slušao u detinjstvu od strane mog oca. I negde kako sam se odgurno, to je bio sam u tim fazama. Nisam kao, danas biram da se nešto promeni. To je trajalo. I zato na neki način mogu da razumem ljude kojima je bilo teško u životu i kojima nisu imali podršku od svojih roditelja ili kojima je roditelj bio kao u mom slučaju otac agresivni alkoholičar, ne samo alkoholičar, nego agresivni alkoholičar. I sve te stvari i sve te traume koje smo doživjeli unutar porodice, koja je bila ne samo, nego totalno disfunkcionalna, mogu da kažem da su me na kraju osnažile, jer iza svake traume se nalazi neka mudrost i neka snaga. Jeste da mi je to bilo problem da sam recimo, baš isto prelepo, gospodin Moma to rekao, meni se desilo recimo u 6. ili 7. razredu osnovne škole, baš u tom periodu, i baš mi je bila potrebna pomoć sa nekim da razgovaram ko nije član moje porodice. Nažalost, psiholog i pedagog u toj školi su samo misaone imenice koje stoje i ni u čemu ne funkcionišu, niti doprinose toj ustanovi. To je baš vreme puberteta, 6. i 7. razred, kad udari najjače. On se uklopio u staru izreku fenomenalno, što me ne ubi, to me jače. To je ta rezilijentnost, to je to. Da, međutim, ti imaš brata, znači to su dva muškarca u kući. Da li ste vi nekad imali želju da i vi budete agresivni prema tom agresivnom ocu alkoholičaru? Da se vi odbranite majku, da, kako da kažem, uvratite istom merom? Da, apsolutno da. Tanka je granica između toga, ali mislim da je tu najveću ulogu odigrala naša majka, koja je uvek govorila, nekako je, ja ne znam, ta žena kao da ima 500 godina, ne da je, tačno je znala šta je, iako je kao mlada postala roditelj, tačno je znala šta je u tom trenutku nama potrebno i nikada nije nama dozvoljavala niti da dignemo ruku na oca, jer znala je da ćemo u kasnim godinama se možda zbog toga kajati, da će nam biti teško, nikad nam nije to dozvoljavala da uradimo i nikad to nismo ni uradili. Ono što smo samo znali da uradimo je da je sklonimo kad smo bili fizički jači, stabilni, da je sklonimo i zapravo da odemo. I sad, kad pričamo o tome, mnogi ljudi su mi recimo postavili zašto tvoja majka nije otišla ranije, ako se to dešavalo, drugačije su vremena bile. Zakon o nasilju u porodici nije postojao, tada sigurne kuće nisu postojale tada. Podrška iz svakog sistema u kojem je ona tražila zapravo nije postojala, čak i kada je odlazila u socijalno, pa čak i u hitunu od strane doktora, na kraju je uvek doživljavala i nailazila zapravo na ljude koji su bili kao što si toliko pričala pa si bila prebijena. Nekako baš velika mizoginija je bila tada. Uvek okrivljivanje žrtve. Tako je, a kada smo tražili zapravo sklonište, uvek je bilo kao odvodiš decu od svoje kuće jer ti imaš negde da ih odvodiš. I zapravo tu je ta pozicija, bilo da je to muškarac ili žena, uvek je to bilo i društveno koliko ti možeš da uradiš nešto, ali mislim da najvažniju stvar koju je ona uradila, a to je nikada nam nije rekla ni jednu ružnu reč za njega, ni jednu, i nekako nam je bilo možda i zbog toga lakše na kraju da se povežemo sa njim kad je on skapirao sve svoje greške. Ali čekaj, je li on živ?
Ili je preminuo? On je preminuo 2021. Da. Da, ali nekako ste se izmirili. Da. Pre nego što je preminuo. Apsolutno, zadnjih 2 godine njegovog života smo zapravo imali život baš onom kakav treba da imaju otac i sin. Ali to je negde i taj moj način gde sam i ja radio sopstvenu terapiju sa svojim terapeutom, a to je da shvatimo zapravo da svaki roditelj nam daje onoliko koliko nam treba dati i da možda sve te stvari koje nisam dobio na kraju su postale moja snaga, jer sam ih sam pronašao na neki drugačiji način. A zapravo, da li si se ti promenio ili se i on? Jer kažu dovoljno kad se ti promeniš, promene se svi. Sa mojom promenom se apsolutno i on promenio. Počeo sam zapravo sam shvatio šta je ono od čega mogu osnovno da počnem, a to je bilo ono kao samo da ga pozovem, znam da ne može da priča više od 2 minuta, samo 2 minuta, tata, kako si, da li si dobro, on mene pita kako si, hvala ti, ja sam se osjećao duhovni mir. A šta, posle 2 minuta krenu osude, kritike ili šta? Posle 2 minuta on kaže, moram nešto da radim. To je tada uvijek bilo tako. Da, ali dobro. I nekako se gradio i prvu zapravo podršku kada sam napisao prvu knjigu, pošto je njegova želja bila celog života da napiše knjigu i piskaro je on tu svašta nešto, i mislim da je to negde jedna od najvećih stvari koje sam naučio od njega, to je okrenutost ka knjigama i od majke i od oca, iako nisu bili sad ni jedno ni drugo nisu bili akademski građani, nama je uvek bila, imali smo zid u biblioteku u kući i čitanje tih knjiga, ali nikad se nije usudio da napravi nešto. I kada je pročitao tu prvu knjigu, on je napisao prvi put u životu, to je, znam, možda će nekome da bude čudno, ali ja sam tada prvi put u svojih 29 godina dobio poruku od njega, ono kao mnogo sam ponosan i volim ti, sad piši još žešće i volite tatu. I meni je tad bilo ono kao, ok, sad razumijem što se desi. Malo sam te zapostavila jer je ovo zaista jaka priča. I šta je on shvatio? Zbog čega je on bio takav kakav je, loš za sebe, pa još gore za svoju porodicu? Mislim da onog trenutka, pošto je on povredio nogu, i onda je zbog te povrede noge završio u bolnici, na operacijama, pa na rehabilitaciji, i dok je bio zapravo sam sa sobom, on je imao vremena da razmišlja o svom sopstvenom životu i prvu promenu smo zapravo videli kad je poslao moje majci poruku i možda je to najveće njegovo osvešćivanje, da je rekao nikada nisam znao da budem otac, nikad nisam znao ni da budem muž, zato što sam ja ostao jedan mali dečak koji nije otišao dalje iz svog doma i kojim u svima i svemu, čak i u svojoj deci, tražio mamu i tatu. Momo, kao muškarac i kao čovek koji radiš sa muškarcima, sportistima i susrećeš se sa mnogim svojim pacijentima i tako dalje, zašto muškarci su najviše zaglavljeni danas u svojim životima, u svojim psihologijama, zašto se toliko okreću alkoholu umesto da nekako, zašto je muškarcima toliko teško da otkriju svoje emocije i da ih priznaju i da budu bolji? Nisu mi vreme išli kod psihoterapeuta, šalim se. Znači, ne znaju, alkohol je, da ne uđem neko da ne povredim, bežanje od realnosti, jedan sedacija, znate, umjesto lorazepama, benzodina i tako dalje, ja se napijem i odložim problem. Spavanje dugo, pijem, spavam i ne pripravim ništa, obrnuto. Gube se kao kontratema kad detetu daš da vozi BMW, Mercedes, 18 godina, misli tomu pripada, upropasti se ga. Tako ovi sebe upropašću, umjesto sedne s nekim da raščisti što ste malo prvi pričali, u čemu je problem, zašto? Ajde vidimo šta ne valja, ajde probamo ovim putem, evo ti 3 puta izaberi, a ovaj najgori put što radiš, napiješ se i da. Dobro, zapravo to ne samo što ugrožava zdravlje, nego ne rešava problem, što si rekao, samo ga odlaže. A samim tim ga uvećava. Zamaskira ga. A s druge strane raste bes, kvare se odnosi. Jel? Pa hajde još malo da popričamo o tom savremenom domaćem muškarcu ili možda balkanskom muškarcu. Šta su njegovi najveći problemi? Šta su? Problemi. Savremenog muškarca? Da. Kako, kome ja? Teška tema. Pa teška tema, ali radiš s muškarcima, okružen si. Pa, ovima u biznisu takmičenje ko će da bude bolji na tržištu. Advokati, svi se nešto takmiče, advokati, ko je bolji, pravi reklamu. Svi bez potrebe imaju neko trkanje, neko upoređivanje. Mene su to naučili na hirurgiji. Imaš to ti je plafon, možeš ovako, možeš da budeš gore. Treba biti, ja nikad nisam rekao deci da budeš najbolji. Budi u prvoj trećini. Budi u srednjoj trećini, koliko se bori da malo pređeš tamo, ako ne ide promeni zanimanje. A to je najgore da budem najbolji, to, da li u košaci ovo, polako. Da.
Treba vremena da vidiš gde si, šta si, koji je tvoj domet, koji je tvoj limit. To je opterećivanje mladih, opterećivanje, znate. A ovo što si me pitala, sad muškarci, svi se nešto trkaju, svi ono, ko ima, kako ko? Opet se vraćam na Pariz, neko vozi spačik i mali auto, ima biznis, nema ga nigde u medijima, niste čuli za njega. Ali danas je prosto drugačije vreme, nekako je nametnuto da se mora biti uspešan, da se mora pokazivati, pa koliko misliš da se to odražava? Bez potrebe. Svi se nešto trkaju sa sobom, znate. Jedan se haos napravio od medija, od televizije, od štampe. Ja sad poslednje vreme ubacim ribolov, koji nikad nisam se bavio ribolovom, nacionalnu geografiju gledam istorijske emisije, gledam emisije o životinjama i odmaram se. I komentne serije. Što ti kažeš, teške serije pred spavanjem, a ne, zamaraš se. Nikako. Da, Stefane, koju si ti seriju noćas gledao? Oboje smo neispavani zbog toga što smo gledali serije, a nismo zajedno gledali. Si čula 100 puta da je smeh lek. Jesu. Ideš sa pozitivnim ljudima, ne one koje ti troše energiju, oni energetski vampiri, a te dave svojim problemima, guši. I gledati komedije. Apsolutno, najbolje gledati po komediji, ali ja isto volim kao i ti tako malo psihološki. Da, ali čekaj, ti si mi preporučio da ima neka jako popularna serija, nećemo sad spominjati na kojoj platformi, koje se bavi upravo porodičnim konstelacijama. Da, Another Self, odnosno drugo ja. Mogu da, bukvalno se bavi baš o tome psihološkom i svakome bi iskreno preporučio tu seriju, o tome kako nas traume iz prošlosti definišu, traume naših roditelja, naših predaka, definišu u našem sadašnjem životu. Meni je, recimo, najveći tu od svih, u cijeloj toj seriji je zapravo druga epizoda kada počinje sa, sad ćemo malo da spoil alert. Da pokvarimo. Da im kažemo, zapravo počinje sa time gde su se povlačili tada Turci sa Krita i tu je bio jedan mešovit brak između Turčina i Grkinje i gde su svi oni napustili. Ona je ostala zapravo, nije napustila još Krit, ali želela je zapravo da ode za svojim mužem u Tursku i onda se zapravo u toku tog povlačenja taj jedan Turčin je ubio, ona se udavila itd. I na kraju njen potomak... Sad nemoj nam reći samo šta je bilo na kraju, molim. Samo kažem da njen potomak je na kraju imao strah od vode i tek onda kad je ona shvatila zapravo odakle to dolazi, onda je ona to mogla i da negde i da promeni. To su zapravo generacijske traume o kojima se tek sada u poslednje vreme sve više i više priča i kroz epigenetiku sve više bolje i bolje predstavlja. A šta su naše najčešće, evo i da time privedemo kraju današnje izdanje emisije Male stvari, šta su to naše najčešće transgeneracijske traume nas ovde, na primjer, na našim prostorima? Ono gde se zapravo, šta zapravo utiče na nas, to su definitivno ratovi. Svi ovi ratovi koji su bili, to su besparica, to na porodičnim konstelacijama mi možemo da vidimo kako recimo neko ima toliko zastoj u porodici jer se desilo čedomorstvo unutar porodice, razne stvari su... Ali kad kažeš čedomorstvo, da je dete preminulo samo od sebe ili ga je baš neko usmrtio? Pa baš, mislim, mnogi gledalci, hvala Bogu, danas živimo u vremenu gde se to ne možemo ni da zamislimo, ali samo malo da bolje znamo istoriju, znali bismo da ovde na ovim prostorima su bili jako velika doba gladi. Gde su roditelji morali da biraju između dva deteta i jedno su morali da žrtvuju obično ono slabije da bi ovo drugo preživelo i nastavilo dalje svoju volosu. I sve te neke stvari, zapravo ti neoplakani naši preci koji su postradili u ratovima ili kojima ništa ne znamo, koji su nestali, sve to je jako bitno i to utiče na nas same. I negde uvek ono što i same porodične konstelacije govore, a i sam Berit Hellinger što je to i dokazao, a to je da uvek za posledicu koju mi danas živimo postoji uzrok iz prošlosti koji se desio. Samim genomom se to sve prenosi na nas. Najčešće zapravo da, ovde ljudi strašno se boje siromaštva, mada je to neki univerzalni ljudski strah, pa ti ćeš vidjeti ljude kojima uvek dobro, ali uvek strepe od siromaštva i to je opet transgeneracijski. Zatim mnogo su ginuli
ljudi u tim ratovima, pa taj veliki strah i za to muško dete možda. Tako zbog je. čega te majke strah od ostavljanja, isto strah od napuštanja, tako je. Pogotovo zato što su muževi odlazili, ono kao žene su ostajale same, i recimo neki se nisu nikada ni vratili. To je ono što je negde na ovim prostorima jako bitno se setimo svega toga. I da to nikada, da nije ono kao da to živimo, nego samo da postoji, da vidimo, da poštujemo, da je postojalo. Ali ono što u današnje vreme, nažalost, mladi pogotovo rade, to se nije desilo. Desilo su se i ratovi. Ili kažu, pa to nije bitno, kao eto naši preci, pa oni su lakše se s tim nosili. Bilo je zaista surovo vreme. Evo i ta serija koju sam ja gledala govori o nekim surovim stvarima. I sad, Momo, evo danas je vreme mnogo sigurnije za čovečanstvo. Znači, prvo nije nam hladno, ne prete nam divlje zveri, nije nam egzistencija ugrožena. Negde imamo mnogo veća prava, zdravstvenu zaštitu, šporet, mikrotalasnu pećnicu, klima, uređaj i tako dalje. Znači, to su sve neke stvari koje mi podrazumevamo, pa onda tražimo dodatna nezadovoljstva. Ali kako, šta je to što je stvarno važno? Eto i da time zapravo priču o zdravom razumu završimo, gde smo mi zaboravili, dobro, podrazumeva se da je zdravlje najvažnije, ali nekako koliko smo mi u stvari zaboravili koliko je nama ipak dobro. Opet, kako, mogu pričam ceo dan od 2 rečenice, šta smo naučili od pradedova, babe, deda, šta je normalno, šta je siromaštvo, šta nije. Dovoljno je, moj deda je vikao, dovoljno je parče hleba i vode ili krompira, ako je sloga, ako je mir, ako je raspoloženje, ne vrediti ni svila, ni kadifa, ni bogatstvo, ako nemaš psihološki mir. Tome i još jedno ovako u vezi ovoga da ti kažem. Jedna generacija unazad 200 godina. Jedna generacija živi u bedi, sirotinji, muči se. Jedna generacija zida i stvara. 3. generacija u tome uživa, a 4. rastura sve. I tako u krug. I onda sve ispočetka. To zavisi šta zakačite. Da li neko živi u vreme ratova, da li ono što si ti malo prepričao. Sve to treba se više isključivati od negativnih stvari. Sad je rat u Ukrajini, sad je ovo. Šta ja tu mogu da promenim? Mogu da navijem samo. Oko svega ja, znaš, sad ću ja da promenim sve, da budem Robin Hood, ma nemaš nešto. Treba gledati svoja posla i svoj cilj, što smo počeli emisiju, šta ti želiš, šta budi zadovoljno s tobom, ne treba biti preambiciozan, prebolestan u ambicijama, znate, da imam 3 vile, da imam 5 automobila, da imam 8 spavaćih soba, ne možeš. Da, kažu zapravo istraživanja da ti najuspešniji ljudi, zašto često izostaje im osjećaj ispunjenosti i zadovoljstva, ma koliko da su bogati, zato što ne mogu da budu dovoljno prisutni u svemu tome što imaju i stalno imaju taj osjećaj da nisu sada i ovde, da nisu tu. I to jeste velika istina, ali evo, o tome možda malo opširnije u mom podcastu koji se baš zove Sada i ovde. Hvala Stefanu Radoviću i doktoru Momi Jakovljeviću što su bili gosti emisije Male stvari na Hype televiziji. Hvala i vama. Želimo vam da dobro upravljate svojim emocijama, svojim životom, da priznate sebi ako ste tužni, ako ste razočarani, ako ste ljuti, sve je to za ljude, ali da primetite i ako ste srećni. Ili što kaže, ko je to bio Duško Radović, kao osvrnite se o sebe, razmislite, možda ste već srećni, možda već imate sve što je dobar preduslov za sreću, tako da je taj fokus na pozitivno jedna jako dobra stvar sa kojom bih i završila današnje izdanje emisije Male stvari. Momci, hvala vam. Hvala i tebi. I hvala Divna vodi, koja je prijatelj naše televizije i naše emisije. A što ste propustili, pogledajte na YouTube-u i propratite na našem portalu hypetv.rs i na našim društvenim mrežama. Prijetno. Male stvari.